good you can. Не обзавали з бабом. Ай, дайте си. Чекай, це було. Ви ж все рані, що? Не хвилюйся. Ай, не з***ь. Ай, не з***ь. Ай, не з***ь. Дорогучі. Давай вам будь сон, письмо. Остався хвилю. Побудь з нами. Де з тобою? А, давай. Айде, Анна. Бо до синоси ж ти вияло. Я замішу. Миш! Миш! Я замішу. Тренися. Бо ти кажеш. Не вірах, не могу я послухати. Не вірах, то звезе не мало змішу. Слушай, я так думаю, что это вообще на чистоте. Наверное, дал бы выше на славу. Да, я бы. Позор не наш. Кандидат не попадешь. Ovih dana će izaći. Ovo je sad ova blažna varijanta, ali će ovih dana da, izaći. I danas smo se zezali, ja sam pričala sa Tomom, sa njegovom tetovažom i sa mojim igračkicama. Ja se nadam da će pustiti to, a stvarno se šalimo, zezamo se. Da, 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 inače, da, tu s druge strane, s tobom pričam ja tako sa njim i sa igračkicama. Malo s tobom, malo s mikrofonom. Tako da, ne znam. Mislim da nisu poluđili da izbace one prave snimke, to bi bacilo u depresiju, ne bi više bio ni za šta, to je to, Dušice, ja ne bi više dugo, ja ne mogu naći. Slika govori više od reći. Pa to da. Šalim se, šta kažeš, Janjoš, kako tebi delo sad kada gledaš kako vi funkcionišete? Ja se šalim, ja sam rekao da ću da se zajebam ovde i da neki pozitivni. Ja se najviše zajebam na svoj neki način. Eto kad kažem, zove me dođi 10 minuta vamo, jednostavno tako. Mada smo bili jedno 5-6 minuta zajedno u patruka, sam pravo veš iskreno moram reći. Eto, jednostavno tako. Ja sam sedela ispred, molim ti se na stepenicu. Ali, ne znam, meni se sviđa iskreno kako on i ja funkcionišemo. Stvarno dosta se smijemo, zezamo se. I pogotovo sad što smo tamo sami, stvarno nam je super. I to je to, šalim se. Hvala vam.